Po kom osnovu, gospodine Raduloviću? Nemate pravo, gospodine Raduloviću. Apsolutno nemate pravo. Pažljivo sam slušao ministra. Dobro, ajde, ako vi kažete tako, Raduloviću. Kolega, izvolite. Ajde. Hvala. Mi zaista dobronamerno ukazujemo na neke stvari i ukazaću ministru ponovo na ono što je naša glavna zamerka. Mi smo već 2014. godine uzeli milijardu dolara duga. Ja razumem da, po istim u dolarima, jel? Da Uprava za javni dug treba da vodi računa o tome. Pa, mi smo već 2014. godine uzeli milijardu dolara. Ono što nemamo u vašem predlogu, ono čega se mi bojimo, je da ako uzmete milijardu dolara, a ne iskoristite taj novac da otplatite ili glavnicu u dolarima ili neku drugu obavezu u dolarima, onda ste izloženi valutnom riziku. Jel? A priznaćete, ako poredimo dolar iz 2014. i dolar danas, da je uzeti, recimo, kredit od milijardu dolara po kamatnoj stopi od 2,2% 2014. godine, zbog rasta vrednosti dolara je ekvivalentno uzeti u evrima iznos od 700-800 hiljada, koliko je bilo tada, uz kamatnu stopu od 15%. Zato što rast dolara u stvari nadoknađuje to. Pošto toga nemate u vašem predlogu i recimo i u zakon niste ubacili, naš amandman je da ako uzmete milijardu dolara duga, da sa tim možete samo da plaćate obaveze u dolarima i dospele kredite u dolarima. Da nam se ne bi desilo da gubici RTB Bora, Petrohemije i svih onih drugih zbog nesprovođenja strukturnih reformi, u stvari nas dovedu u situaciju da se zadužimo u dolarima i da onda moramo tim dolarima u stvari plaćamo te gubitke. I mi smo tražili taj amandman da bi u stvari zaštitili budžet i tražimo odgovore na ova pitanja. Ne zlonamerno, nego dobronamerno, jer hoćemo da vodimo računa o budžetskoj poziciji Srbije. Mislimo da bi, recimo, taj amandman koji smo podneli, da se ovaj kredit može koristiti samo za otplatu dolarima. Ministri. Potpuno ste u pravu. Mi nemamo nameru, pošto mi nemamo dobre mehanizme upravljanja valutnim rizikom, mi ovim ne želimo da menjamo valutnu strukturu zaduženja. Znači, potpuno se slažem, potpuno je to pitanje sastavni deo naše strategije upravljanja javnim dugom. Hvala lepo. Repliku, kome tačno? Dobro. Saša Radulović nam nije objasnio šta je on učinio dok je bio ministar privrede da se reše problemi u Azotari, da se reše problemi u Petrohemiji. Nije nam objasnio... da li je platio porez u Sjedinjenim američkim državama, vidim da se razume u američke dolare, vidim da se razume u kursne razlike. Nije nam objasnio... Nastavite, poslaniče, znate da... Poslaniče, nastavite ako hoćete, ne. Pa mislim, u toku je performans, pa red je da ljudi završe sa performansom. Aha, da ne korite, da. A možda i snimaju spot. Da, ali je otišao minut vremena, pa... Nema veze, drugi put, poslaniče, hvala. Dakle, gospodin Saša Radulović nam nije objasnio šta je učinio kao ministar privrede
da se reše problemi u preduzećima koje je spominjao i do dan danas nismo dobili odgovor na pitanje zašto je i zbog čega izvlačio kapital iz preduzeća koja su bila u stečaju i zašto je sam sa sobom zaključivao ugovore, odnosno sa svojom sopstvenom firmom i sa firmom svoje supruge o pružanju računovodstvenih usluga preduzećima koja su se nalazila u stečaju. I zbog toga poslanička grupa Srpska napredna stranka ne želi da joj lekcije o tome kako i pod kojim uslovima treba zaduživati državu Srbiju drže lopuže poput Saše Radulovića. Hvala. Nema povrede Poslovnika. Ne, nema, nema. Nema, toliko su bili korektni da su odustali od povrede Poslovnika zbog ometanja govornika sve vreme u govoru. Ne. Koji član da vidim, da li da vam dam? Da li zloupotreba? Recite član samo. A ne može toliko članova to. Ne možemo. Onda ništa, ako ćete se tako... Ako ćete da ponižavate parlament... Ne znate Poslovnik, ovo je zloupotreba. Dve minute manje vašoj grupi. Dve minute manje vašoj grupi. Izričem vam opomenu zbog ometanja rada parlamenta. Vesna Marković. Poštovana. Izričem vam drugu opomenu zbog ometanja rada parlamenta na današnjoj sednici. Izričem vam treću opomenu zbog ometanja rada parlamenta na današnjoj sednici. Vi znate šta znači tri opomene? Da. Hvala vam, zahvaljujem. Nešto ste i shvatili. Da. Vi znate šta znači tri opomene? Znate, vi znate, ostali poslanici, šta znači izricanje tri opomene. Određujem pauzu do 15 časova, dotle će shvatiti poslanik šta znači izricanje tri opomene jedno za drugo. Dobre mehanizme upravljanja valutnim rizikom, mi ovim ne želimo da menjamo valutnu strukturu zaduženja. Znači, potpuno se slažem, potpuno je to pitanje sastavni deo naše strategije upravljanja javnim dugom. Hvala lepo. Repliku, kome tačno? Dobro. Saša Radulović nam nije objasnio šta je on učinio dok je bio ministar privrede da se reše problemi u Azotari, da se reše problemi u Petrohemiji. Nije nam objasnio... Da li je platio porez u Sjedinjenim američkim državama, vidim da se razume u američke dolare, vidim da se razume u kursne razlike. Nije nam objasnio... Nastavite poslaniče, znate da... Po kom osnovu, gospodin Radulović? Nemate pravo, gospodin Radulović.
Apsolutno nemate pravo. Pažljivo sam slušao ministra. Dobro, ajde, ako vi kažete tako, Raduloviću. Kolega, izvolite. Ajde. Hvala. Ja ću, mi zaista dobro namerno ukazujemo na neke stvari i ukazat ću ministru ponovo na ono što je naša glavna zamerka. Mi smo već 2014. godine uzeli milijardu dolara duga. Ja razumem da, po istim, u dolarima, jel? Da Uprava za javni dug treba da vodi računa o tome. Pa, mi smo već 2014. godine uzeli milijardu dolara. Ono što nemamo u vašem predlogu, ono čega se mi bojimo, je da ako uzmete milijardu dolara, a ne iskoristite taj novac da otplatite ili glavnicu u dolarima ili neku drugu obavezu u dolarima, onda ste izloženi valutnom riziku. Poslaniče, nastavite ako hoćete. Ne. Pa mislim, u toku je performans, pa red je da ljudi završe sa performansom. Aha, da ne korite, da. A možda i snimaju spot. Da, ali je otišao minut vremena, pa... Nema veze, drugi put poslanče, hvala. Dakle, gospodin Saša Radulović nam nije objasnio šta je učinio kao ministar privrede da se reše problemi u preduzećima koje je spominjao. I do dan danas nismo dobili odgovor na pitanje zašto je i zbog čega izvlačio kapital iz preduzeća koja su bila u stečaju i zašto je sam sa sobom zaključivao ugovore, odnosno sa svojom sopstvenom firmom i sa firmom svoje supruge o pružanju računovodstvenih usluga preduzećima koja su se nalazila u stečaju. I zbog toga poslanička grupa Srpska napredna stranka ne želi da joj lekcije o tome kako i pod kojim uslovima treba zaduživati državu Srbiju drže lopuže poput Saše Radulovića. Hvala. Nema povrede poslova. Nema. Nema, toliko su bili korektni da su odustali od povrede poslovnika zbog ometanja govornika sve vreme u govoru. Ne. Koji član da vidim, da li da vam dam? Da li zloupotreba? Recite član samo. A ne može toliko članova to. Ne možemo. Onda ništa, ako ćete se tako... Ako ćete da ponižavate parlament... Ne znate poslovnik, ovo je zloupotreba. Dve minute manje vašoj grupi. Dve minute manje vašoj grupi. Izričem vam opomenu zbog ometanja rada parlamenta. Vesna Marković. Poštovana. Izričem vam drugu opomenu zbog ometanja rada parlamenta na današnjoj sednici. Priznaćete, ako poredimo dolar iz 2014. i dolar danas, da je uzeti, recimo, kredit od milijardu dolara po kamatnoj stopi od 2,2% 2014. godine zbog rasta vrednosti dolara je ekvivalentno uzeti u evrima iznos od 700-800 hiljada koliko je bilo tada uz kamatnu stopu od 15%. Zato što rast dolara u stvari nadoknađuje to. Pošto toga nemate u vašem predlogu i recimo i u zakon niste ubacili, naš amandman je da ako uzmete milijardu dolara duga, da sa tim možete samo da plaćate obaveze u dolarima
i dospele kredite u dolarima. Da nam se ne bi desilo da gubici RTB Bora, Petrohemije i svih onih drugih zbog nesprovođenja strukturnih reformi, u stvari nas dovedu u situaciju da se zadužimo u dolarima i da onda moramo tim dolarima u stvari plaćamo te gubitke. I mi smo tražili taj amandman da bi u stvari zaštitili budžet i tražimo odgovore na ova pitanja. Ne zlonamerno, nego dobronamerno, jer hoćemo da vodimo računa o budžetskoj poziciji Srbije. Mislimo da bi, recimo, taj amandman koji smo podneli, da se ovaj kredit može koristiti samo za otplatu dolarima. Ne... Ministri. Potpuno ste u pravu. Mi nemamo nameru, pošto mi nemamo